hoću da čestitam moj ekipi zato što je izborila plasman u finale Kupa. Naš klub je sa tradicijom, učestvujemo u nekoliko finala, zadnji put smo učestvovali 2005. godine, tako da je ovo stvarno za nas velika čast što uopšte učestvujemo u ovom finalu. Očekujem fair i korektnu borbu, dajem malu prednost ekipi Senje zato što su malo više iskusni. Imamo povratnike u našem klubu, hoću da kažem, igrači koji su bili povređeni sad će da se priključe u finalu, tako da očekujem fair i korektnu i neka bolji protivnik pobedi. Neka bolji pobedi u utakmici.